Okay. Šta ja vidim šta će biti danas? Slab. Dobro, trening je malo, pripremanje. To se zove flamenac, ja to vežem pošto smo u grupama. I onda ti plava grupa. Da. Je li sve dobro vezano? Da. Ajde sad ti nama objasni kakve moraju biti vezice danas. Čvrste, labave, pa, malo stegnute, labavi. Kakve? Malo labavi. A zašto? Zašto, ne puše puno. Koliko je sati? A ne ide ovaj sat još veći. Nisam ga još namistio. A zašto nisi? A pokušavali smo ja i Juju, ali ne znamo kako namistiti. Koliko je snimit love? Kad mi obučimo brdove, vi ćete ove važe, ćete sami sa strane, iako piše da, iako piše klub, ali nema veze. Stavit ćete ih samo sa strane. Jer smo bili tako izgubili važe. Ode sam ti ja, ako šta meni novembar, ja ću im proći. A ti za novembar na svojem brodu, oni su blizu, ajde.